učestvujem četvrti put. Utisci su odlični. Lepo sam uradio vreme na polju, sve fenomenalno. Ja preporučujem svakom da dođe, diskusiju čisto jednostavno i zabave da dođe i tako to. Učestvujem na raftingu, ovo mi je prvi put, ali veoma mi je bilo zabavno, bilo je i zabavno, ali negde i na brzacima strašno, ali smo mi to lako prešle. Meni je ova treća godina da se spuštam na raftingu. Zabavno je to, nekad je malo strašnije na brzacima, ali sve u svemu je zadovoljna sam kako sam prošla.